A ja kažem da smo nekad i do 5 igrali. Ajde, Janjuša, ne aludiraj na te stvari. Konačno se normalno. Ja sam se ozbiljila, nisam ja, znaš, više. Slažem se, vidi se da se promijenila dosta. Hvala ti. Stvarno se vidi da se stvarno... Kako ti to kapica? A? Kako ti to kapica? Od tvojeg druga Mensura. Jel? A? To je dobro. Od njegovog metra je nosim svaki dan. Možemo mi da rešimo ovo jer ću biti gubitnica na početku večeri, samo mi to reši. Treću mi donosi, hvala ljudi. U prvoj Hvala rundu. mašine moje. Imamo rukavicu. Hvala mašine moje, jeste, rukavicu ću ti baciti na 6 sekundi, Majo, ti još nemaš veze sa životom. Tako je mašine moje, dobre moje mašine, tako je. Vidiš i Makice kako je ovo, vidiš i ko je ovdje doktor igrice. 3000 ljudi nas gleda trenutno, ljudi. 3000 ljudi te gleda, jel? 3000 ljudi, a šta radite? Ja Nas gubim. 1300, ali smo mnogo jaki. A? Jel znaš ti to? Reci mi, kako to pesme slušaš? My Benot, dobio si rukavicu i hvala brate Dona, očinu sam se kako pozdravim sa Jug Malenkić, najbolja moja žena, moja dugogodišnja, moje oči. Krajiću, hvala brate Franjiću i tebi Aleks. 1-0 vodim protiv tebe. 1-0, ajde, nema veze, nek ti je započeo. Koliko je, ti si već igrao, Samo da ti kažem jednu stvar, samo da ti jednu kažem stvar. Ajde, izvoli. Ali me poslušaj me sad dobro. Može. Evo, nismo nikad komunicirali, nismo ništa, ok, možda je ljudima zanimljivo ovdje da vide mene i tebe sada kako igramo meč. Samo da ti kažem jednu stvar. Što se mene lično tiče, vidjela da ti nisam ništa ni pričao o tebi loše. Ja bih volio da mi ostanemo u normalnim odnosima, da jedno drugog više ne vrijeđamo i da se ne provociramo. Naravno, nema ni potrebe. Ja mislim, ja i ti neko ko je početak realitija, da li je dobro ili je loše, bilo je loše kako god okreneš, ali neće smo mi, da kažeš, napravili reality, generalno nekome je dobar, nekome nije, ali kako god da okreneš, mi smo neće tu, kako se zove, bili nešto u realitiju, ajde da kažem tako. Možda nas ljudi gotivili ili nas ne gotivili, ali uvijek nas neko gotivi i neko nas ne gotivi. Tako i u Tako da, eto, ja stvarno mislim da nema potrebe da više ja i ti imamo neke, da kažeš, sukobe ili nešto. Mislim da je stvarno tim stvarima dosta. Naravno. I porasli smo, ajde, ti si i tad već bio veliki, ali ja sam porasla, sazrela, tako da sve je pošto Srculence, ti nikad sveće neće sazreti zlato. Zlato nikada. Ja? Zlato nikada, da sunce, nikada. Sad sam top. Kako sam se tebe... Sad krenuto, Vladimire, kralju moj, ljudi, ja malo tapkamo ovo i šeramo 1-0 vodimo. Šeramo, 3300 ljudi u live-u. Tapkamo, šeramo. Evo, jesmo li se dogovorili ja i ti nešto? Naravno, Mačkić, ne brini se, je pod kontrolom. Šta smo se dogovorili? Moram da ti pustim jednu pesmu, ajde sačekaj. Nemoj mi puštati ništa, ja mogu zamisliti šta ćeš mi pustiti. Ljudi, ja malo tapkamo i šerujemo, ovo malo tapkamo. Jel imaš neku muzičku želju? Reci mi, ajde. Ne znam, pusti ti. Jel? Ajde.